se nadam da ćemo se svi večeras jako dobro čuti i jako dobro videti ono što su priredili naši prijatelji fotografi iz gotovo celog sveta. Vi koji ste došli poznatim gradištanskim ulicama i vi koji ste po 58. put došli najpoznatijom i najvećom ulicom Evrope, Dunavom, dobrodošli na Međunarodnu izložbu fotografija na temu Boga. Jedna velika pauza našim prijateljima. Udružili su se Kulturni centar, turistička organizacija Veliko Gradište, Narodni muzej Veliko Gradište i grupa Lucido, da večeras vama, dragi prijatelji, prirede veče za nezaborav. I ne samo to, da bi ovo veče bilo zaista posebno, mi smo vam priredili i promociju rukotvorina naše poznate glumice Gorice Popović, koja nažalost večeras nije sa nama. Naše drage gospođe Nataše Janković i dama iz zanatske zadruge Jefimija, njihove modele nose naše prelepe gradištanke. Jedan aplauz. Tu su naravno i dečiji likovni radovi na koje smo posebno ponosni. Poznato je da umetnost rađa i humanost, te je naša spisateljica, naša poznata Jelena Filipović, izložila svoje poslednje delo koje ćete imati priliku da kupite po ceni od 350 dinara, a sav prilog biće utrošen za pomoć malom Stefanu Stajiću. Takođe i fotografije i promocija rukotvorina su provedenog karaktera, tako da izvolite, pogledajte i verujte mi, novac će otići na pravu adresu. Ja ću sada pozvati gospodina Predraga Bogdanovića, koji se već oglasio na tečnom nemačkom jeziku, sekretara Dunavske regate za Srbiju, da vas pozdravi i da nam se obrati. Izvolite. Dragi prijatelji, dragi gosti, poštovani građani, odnosno Velikog Gradišta, imam veliku čast u ime najveće kano, kajak, veslačke regate 58. na svetu, popularno nazvane TID, koja je 23. juna ove godine krenula iz nemačkog grada Ingolštata i koja će, odnosno 3. augusta je ovde u Velikom Gradištu, kao što ste videli, a 10. augusta završava svoj pohod u Srbiju u Brzoj Palanci, da bi 3. septembra u delti Dunava, tačnije u selu Svetom Đorđu, završio svoju najveću turu, odnosno najveću veslačku regatu na svetu. Meine Damen und Herren, liebe Tin Freunde, es freut mich sehr, dass euch, dass alle Gäste ich herzlich begrüßen kann im Namen des Serbischen Kagverbandes, im Namen der TID-Organisation. Und ich habe auch gesagt, was TID ist, ich habe das erklärt, dass TID eine der größten Wanderfahrt auf der Welt ist. Hvala. U narednim minutima pogledat ćete prelepe fotografije iz celog sveta. Međutim, ona slika koju ćete imati priliku da vidite za nekih minut do minut i po, ja vam garantujem i tvrdim, lepše nema. Pozivam naše mališane da prime simbolične poklone od javne ustanove Kulturni centar sa željom da ne samo crtaju i slikaju, već i fotografišu i jednog dana organizuju upravo ovako lepo veče. Lazar Grujić. Molim vas jedan aplauz. Lazare, izvoli. Silvestra Delić. Dimitrije Šovljanski. Ana Rakić. Aleksa
O. Bretković. Nije tu. Anja Jovanović. Nije, ona nije tu. Tamara Stanković.